I eto, drage moje žene, pre nego što krenete da gledate video, ja sam valjda od vrućine i od svega, prosto, ja se zaista izvinjavam i oprostite mi, zaboravila da kažem, vi znate da ja to uvek radim, ali grizla bi me savest, ja sam evo sve tegle lepo zatvorila, stavila u rernu, uključila na 90 stepeni i sada ću lepo, fino, uz kaficu čekati 90 minuta, i kada prođe 90 minuta, onda isključim rernu. Evo, ja sam ih baš lepo poređala i odvojila jednu od druge, što je jako bitno. I nakon 90 minuta isključite rernu, ne otvarate je. Sutradan, Bože zdravlja, kada ustanete i popijete čaj ili kafu, vi onda lepo, lagano, kada su onako bukvalno mlake, izvodite iz rerne i nosite šta god da imate, špajz, podrum i držite vaš predivan džem od šljiva. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas sam rešila da pripremam džem od šljiva. Sve ukupno ovdje imam 5 kg, pripremila sam činiju za koščice, evo su i ove činije za šljive i krećemo odmah. Znači, sve ukupno 5 kg. E, pa Leta može da krene sa čišćenjem šljiva. I evo, drage moje ženice, vrućina jeste, ali ja sam rešila da pripremim, pa kud puklo da puklo. E, sada šljivice su tu, a ja sam pripremila vagu za tačno merenje. I evo su koščice ovde, pokazat ću vam da vidite, pa sam onda ja lepo to izmerila i evo, znači mora da se skroz umiri, možda sa dvama deluje. 400 grama, znači 5 kg kupljenih šljiva, kada se umanji sa ovim koščicama, 400 grama, sve ukupno 4 kg i 600. E, tako. Sada će Leta da skloni ovu jednu, da vi možete bolje da vidite. Ovo ću ovako da povučem, sve to lepo da se vidi, transparentno. Baš se vidi. Samo trenutak mi dajte, pošto držim. Eto tako. E sad ovako. Šljivice su tu. Naravno, dobro sam oprala. To je, mislim, to se podrazumeva. I onda ređam šljive. Ja sam pripremila sve ukupno 2 kg šećera. I sada ovako. Pomalo dodajem. Tako. Pa nastavljamo dalje da ređemo šljive. Znači, ja ću na 4 kg i 600 g očišćenih šljiva staviti samo 2 kg šećera. A nije baš dobro kad je previše slatko, pa udar u mozak koliko je slatko. Taman koliko treba. Eto. I sada ove šljivice treba da ostoje. Ne malo, malo, nego nekih, pošto je rano, čujete ptičice, ja se nadam. Neka ostoji, vidite, može da prenoći, a može i da ostoji nekih 5-6 sati, iako dobro pusti onako sopstveni sok i šećer se fino, lepo otopi, možete odmah da kuvate nakon tih 5 do 6 sati. I evo, poštovani moji, pošto je rano, dok ja skuvam kaficu, meni i mojoj mami, dok nešto za doručak, tamo, vamo, neka stoji, kažem vam, 5 do 6 sati, ništa, što, pa, posle kad krene još veća vrućina, mi tada kuvamo.
I evo, dragi moji, drage moje žene, dragi moji pratioci, iskreno da vam kažem, nisam držala 5 puni sati, već 4. Dovoljno šećer se, verujte, rastopio, bukvalno, evo, možete da vidite, nema ga, sokića ima, i ja sada krećem sa kuvanjem. Ja ne znam za vas, vi ne morate ako nećete, ali ja obično, ne obično, nego uvek kada kuvam džem od šljiva, ja volim da dodam i vanilj šećer, ja ću dodati, evo ovako, opala, 4 kesice. I krećemo. Sada ću da vidim da sam ovaj lepo otvorila. Dobro. A sad ćemo polako. Niz. Dobro, tu su makaze, evo me odmah. I kažem vam, vi ako ne želite, slobodno ne morate da ubacite, ali ja nekako volim. To sada nema veze sa šećerom, šećer se otopio, fino, lepo. Zaista, jer mislim ko bi sad pravio džem da zagori i da ne de Bože bacimo sve ovo. Eto, krećemo odmah tako što ću uključiti i od ovog trenutka Letić priprema džemić od šljiva. Eto tako, krećemo polako. Pa, strpljivo, lepo, sa uživanjem. Eto, nekada. Samo što sam uključila, koliko, evo, minut, 2 minuta, isključit ću, pa se vidimo za nekih 15-20 kad to krene onako, da se vidi nešto. I evo, dragi moje ženice, nakon tačno 25 minuta, evo, polako kreće da se onako zahuktava, da kažemo, kreće da se kuva. I to sad baš fino ide, znači budite tu gde su i kada kuvate džem, blizu ovih šljivica i povremeno varjačom mešajte središnji deo, pa malo sa strane, tako, i eto, znači za sada je to tam, tek sam krenula. Ajde sada neka prođe nekih bar pola sata da se vidi mali pomak. Pa onda vaša Letić ponovo uključi kameru da vidimo nakon pola sata šta se dešava. I evo, nakon tačno sat vremena već se vidi tu pomak polako. Naravno tu treba još da se kuva i pa, ali već onako, kako da vam kažem, sve mi je lepše i lepše kako vreme odmiče, zapravo kako koji, eto, sat vremena je prošlo. Ma može da je ne znam kakva vrućina, verujte, meni je milina. Evo, znači samo sam htjela da vidite nakon sat vremena, poprimila je onako imao lepu boju, lagano ga krčkam, znači umerena temperatura, nikako jaka, i eto, možete nekih, pa, 5-6 minuta da ostavite, čisto malo da se okrepite, pijete vodu, sokić, ali obavezno nakon toga, op, pa malo, ovako po sredini i svuda, sa strane, pa odložite varjaču, pa opet nakon, ajde kažem, 10 minuta, znači tu ste sve vreme dok se kuva. Eto. I evo mene, drage moje ženice, nakon sat vremena, tačno, sada je, znate kako, normalno treba da se kuva najmanje još 2 sata i nešto, nebitno, ali sada sam bukvalno konstantno ovdje. I evo, drage moje ženice, bližimo se polako drugom satu, sada sam malo, samo pojačala temperaturu, dala mu onako
gas tempo, jaoj, pa sad, znaš zašto? Zato što već kreće onako da prska i onda morate neprestano da mešate, da ne bismo pravili, znači kada se ovako meša, znači manje prska, a ako baš se to, ali zaista ne prska nigde ovo, samo ovde sa strane, ništa strašno nije. Kažem vam, bližimo se drugom satu, lepo se kuva, ali mora da dok se džem kuva, da ste prosto neprestano tu. I gotovo. Znači, kuvao se tačno, dobro, nije baš tačno, 5 minuta, a fale 5 minuta, da bi bilo 3 sata, puna 3 sata. I mogu vam reći da se skuvao, onako, baš sam ga s apetitom kuvao, verujte mi. Evo, pogledajte vi kako, nisam tela onim, kako se zove, ručnim, zapravo štapnim mikserom da ništa meljem, nego onako kako se pod uvek kuvao, kako se zove, džem, tako sam i ja skuvala. I sada mogu slobodno da ga isključim. Tu je Leka. Ja sam već pre možda minut odvojila da možete da vidite. Evo, ovako. Pokazat ću vam. Evo ga. Još je vruć, ali ima putić. Evo ga. Tako da, bez brigi. Kad ovako povučete, kažem vam, a vruć je još uvek, znajte da je kuvan. Eto. Naravno, opet se ograđujem. To svaka žena zna, ali za mlađe žene, zašto da ne? Evo, znači, još jednom ću. Putići svuda. I onda znate da je džem skuvan. I naravno, šta god da kuvate, ajvar, pinđur, šta god, kada završite, kada povučete ovako i napravi se putić, onda znajte da je kuvan. Eto. E, sada da pripremim tegle i krećemo sa punjenjem. I evo, poštovani moji, finalni deo, njega najviše volim. Tegle su sterilne, znači bile su 7-8 minuta na 90 stepeni, kao i ovi poklopci. Što se tiče tegli, zapremene su 370 ml. I sada lagano kreće Leta sa punjenjem tegli. Evo, idemo. I evo, drage moje ženice, draga moja zajednico, carice, kraljice, moje lavice, kao što vidite, nakon, eto, malo, fali 3 puna sata, skuvala sam džem od šljiva, mogu vam reći da je fantastičan. Znači, stvarno nije, znači, nema onu, da je previše šećera, a onako malo ima tu dozu kislakastosti. Opet ja krećem, ali dobro, nije ni čudo. Svakako mi je puno srce što sam napravila, skuvala džem, jer ide jesen i pa posle jajvar i pinđur i možda svašta nešto još da Leta spremi, pa onda ako već ima šljiva, a šta, ništa mi nije falilo da danas kuvam lepo, ima dosta teglica, teglice su 370 ml, iha, puna kapa. I evo, možete da vidite i teksturu džema, stvarno je, mislim, evo, ne moram ja ništa da pričam, vaše oči vide i da ne bude puno sad hvaljenja i ne znam ti nije čega. Eto, znači džem je tu, 2 kg, 5 kg sam kupila šljive, očistila, sa bez košica, 4 kg i 600 g i evo, izašlo je i ha ha, ja sam zadovoljna. Evo, ovde sam
Malo sam, evo, samo da vidite koliko je on gust. Op, treba baš. Baš se lepo skuvalo, stvarno. I iskreno da vam kažem, nije mnogo prskalo. Znate kako, ako ne želite, ako imate samo stan i želite da skuvate džem, onda samo kada krene onako da pršti, a ne da pršti se to mnogo, nego onako da baca ključ, što bi ja rekla. Vi samo mešajte, varjačom mešajte, pa onda malo smanjite neka da je optimalna temperatura, da to ne bude ni prejako i bez problema. Kod mene je bilo samo par kapi sitne i to je to. Mislim, nemam razloga da sad pričam neistinu. Eto, toliko od mene za danas. Lijepo pozdravljam moju zajednicu, moje sestre, moje kraljice, moje lavice, moje duše, moje... Mislim, stvarno, ja sam preponosna žena, zaista ovo pričam iskreno i srca. Hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja pritiskom na dugme prati. I ako želite svaki video koji Leta izbaci, vi samo pritisnite dugme, ono, zvonce. I to će vas zvonce uvek obaveštavati o nekom novom receptu iz Letine kuhinje. I ako vam se dopada ovaj džem, a vi poštovani moji, za vašu Letić, jedan lajkić. I hvala vam unapred na svemu. Ovo nisu nikako ni prljave ruke, ni prljavi nokti, ni ne znam ni ja šta, nego već od šljiva. Ništa, limontus i soda bikarbona i to će sve da se očisti. Eto, toliko od mene. Želim vam svako dobro, puno zdravlja, ljubavi, sreće, blagostanja i do nekog sljedećeg viđenja. Leta vas sve, ljubi, da, kako je ono više, kaže, kako, da pukne. Ćao!